Aleksandra Đurović, neka se priprema i Jasmina Obradović. Poštovana predsednice, ministre sa saradnicima, koleginice i kolege narodni poslanici, učešće Vojske Republike Srbije u multinacionalnim operacijama je značajan element spoljne politike Republike Srbije. Takođe, učešćem u multinacionalnim operacijama Vojska Republike Srbije, Republika Srbija pokazuje se kao aktivan činilac očuvanju međunarodnog mira i bezbednosti i na taj način jača se ugled Vojske Srbije u svetu. Takođe, pojedinci koji imaju priliku da učestvuju u multinacionalnim operacijama stiču značajna iskustva, a mogli smo da čujemo i danas kroz izlaganje ministra da postoje jasni kriterijumi ko može da ode i da bude učesnik u jednoj od takvih operacija. Svakako odlaze najbolji i zainteresovanost među pripadnicima Vojske Srbije je velika da uzmu učešće u ovakvim misijama. Republika Srbija takođe kroz učešće u multinacionalnim operacijama jača vlastite odbrambene kapacitete i nacionalnu bezbednost i takođe na taj način se pokazuje kao aktivan partner Evropske unije u pogledu poglavlja 31 koje se tiče zajedničke spoljne i bezbednostne politike, ali bezbednostne i odbrambene politike. Vrlo često kao narodni poslanici, posebno kroz sastanke parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje, kada imamo priliku da razgovaramo sa našim kolegama iz Evropskog parlamenta o različitim temama koje se tiču usaglašavanja naše politike sa politikom Evropske unije i kada razgovaramo o poglavlju 31, možemo da čujemo određene kritike zašto nije u većem procentu usaglašanja spoljna politika Republike Srbije sa politikom Evropske unije, ali u nastavku toga dalje jasno čujemo pohvale zašto Republika Srbija je vrlo aktivna u učešću u mirovnim misijama, pa možemo da vidimo i podatak da po učešću u mirovnim misijama je Srbija prva u regionu, a osma u Evropi. U ovoj godini vidimo da su planirane multinacionalne operacije. Planirano je da bude upućeno do 700 pripadnika Vojske Srbije. Vidimo da su akcenat je stavljen i posebna pažnja se posvećuje angažovanju vojno-medicinskih kapaciteta i takođe u povećanju učešća žena u ovim operacijama. Vrlo je pohvalno što vidimo da je sve veći broj žena zainteresovan da učestvuje u ovakvim misijama. Evo i danas kad pogledamo listu govornika možemo da vidimo da razliku od nekog ranijeg vremena veliki broj narodnih poslanica je uzeo učešće upravo u ovoj diskusiji koja se tiče vojnih pitanja, što ranije nije bio slučaj. Ovde vidimo u predlogu odluke koja je pred nama, vidimo da se tiče nastavka angažovanja u 7 mirovnih operacija Ujedinjenih nacija, ali imamo i novine, dakle 7 novih u kojima Vojska Srbije do sada nije učestvovala, Zapadna Sahara, Mali, Džam i Kašmir, Južni Sudan, Sudan i Bliski Istok, kao i 2 multinacionalne operacije pod pokroviteljstvom Evropske unije, Centralnoafrička republika i Mediteran. Kada pričamo o učešću u misiji Mediteranu, cilj je ublažavanje posledica i rešavanja migrantske krize u Evropi. Jasno je da je Srbija se nalazi na jednoj od glavnih ruta kojima migranti se kreću i jasno je da je na ovaj način Srbija pokazuje svoju volju da bude aktivan partner u Evropi, u Evropskoj uniji u pogledu načina rešavanja migrantske krize. Migracije koje su se desile su negativno uticale i na bezbednost lica koja prolaze kroz našu zemlju, između ostalog su lica koja dolaze iz ratom zahvaćenih područja, tako da je jako važno pratiti ko kroz zemlju prolazi i kako ne bi došlo do ugrožavanja bezbednosti. Možemo da pohvalimo učešće kako policije, tako i vojske do sada. Nismo imali nikakvih incidenata u tom smislu za razliku od mnogih drugih zemalja u kojima su takođe migranti bili, prolazili ili su stigli. Ovde odlukom vlade Srbije od jula meseca ove godine formirana je komanda zajedničkih snaga za obezbeđenje državne granice, čime su se stvorili faktički formalni uslovi da Vojska Srbije bude angažovana u zaštiti državne granice po pitanju migrantske krize.
i mogli smo da vidimo da je veliki broj ilegalnih migracija sprečeno od tada do sada. Što se tiče drugih novina koje možemo da vidimo sa ovom predlogom odluke, vidimo da je spremnost Ministarstva odbrane i Vojske Srbije da u slučaju potrebe se angažuju svoje pripadnike u operacijama humanitarnog karaktera. To je, išlo bi se na poziv međunarodnih organizacija, regionalnih inicijativa u kojima je Republika Srbija član, kao i na pozive država koje su zadesile neke prirodne katastrofe. Mi svi se sećamo jako dobro poplava u maju mesecu ove godine koje su zadesile Srbiju i jako je važno da Vojska Srbije može vrlo brzo i efektno da reaguje. Tada smo imali pomoć od strane Srpsko-ruskog humanitarnog centra u Nišu kao neko ko je prvi došao da reaguje. Odmah potom su reagovali i mnoge druge zemlje, naši partneri, tako da i na taj način mogli smo da vidimo kako je Republika Srbija jasno opredeljena i jasno ima saradnju sa svim zemljama, kako sa zapada, tako i sa istoka. Mogli smo da čujemo i određene kritike zašto je poslata pomoć, humanitarna pomoć u Siriju. Ja mislim da je jako dobro što je Srbija pokazala još jednom svoj humani karakter i jako je loše uopšte politizovati želju Srbije da pomogne u nesrećenom narodu ne slanjem bombi, nego slanjem hrane. I mi se svi jako dobro sećamo 90-ih i nesreća koje su zadesile našu zemlju i koliko je takva vrsta pomoći koja stiže od za bilo koje strane značajna za narod koji je ratom zahvaćen u području u kojem živi. Ovde smo mogli takođe, ako gledamo medije koje izveštavaju, evo današnje recimo dnevne novine, možemo da vidimo brojne naslove koje se tiču vojne saradnje koju Republika Srbija ostvaruje, u ovom konkretnom slučaju se tiče Ruske Federacije, pa vidimo i neke naslove koji pokazuju kao oči u oči NATO i Rusija na granicama sa Srbijom. Prosto se stvara neka atmosfera i neka da ljudi pomisle da je Srbija vojno opredeljena, da ima samo jednog partnera u pogledu vojne saradnje, što je daleko od istine. I zato je, kada pogledamo brojke koje u stvari pokazuju kako je faktičko stanje, pogledamo u brojke, vidimo da što se tiče vojnih aktivnosti sa NATO i sa državama članica NATO ili članicama partnerstva za mir, održano je preko 20 vežbi, dok su sa Ruskom Federacijom održane samo dve vojne vežbe u toku 2015. godine. To su činjenice koje jasno pokazuju da Srbija jeste vojno-neutralna zemlja spremna na saradnju i sa istokom i sa zapadom. S tim kad pogledamo ove brojke, evo ja bih htela ministre da apelujem na vas da malo povećate broj vojnih vežbi sa Ruskom Federacijom da bi bilo malo bolje izbalansirano. Poverenje građana je najviše od svih institucija koje postoje u Republici Srbiji. Najveće poverenje građana je u vojsku. U tome je na vama jedan veliki zadatak da to poverenje i očuvate. Ja vam želim puno sreće u tom radu i naravno u danu za glasanje glasaću za obe odluke koje su pred nama.